Ovaj video je uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Veliki pozdrav svima sa PCX foruma i YouTube-a. Ja sam tek ustao, iako je 16:27. Znam, rurovci, kasnim. Upravo tako, gde sam se zaputio? Zaputio sam se u Klan Rur ODE, da se tako izrazim. Klan Rur je legendarni gamerski portal i forum. Pa da ne tupio mnogo, idemo u Klan Rur. Oduševit ćete se šta oni sve tamo imaju, malo ćemo se družiti sa njima i napravit ćemo jedan zanimljiv vlog. Pa da ne tupio mnogo, idemo po redu. Jel volite vi semafore? Ja nešto... Ne. Nekako nas koče. Uparkirao sam auto, sad ćemo da izađemo lepo na ulicu. Moramo da ugasim auto, da. To u principu tako ide. Ubacite u brzinu. Podignete ručno. Šuškate sa kesom pored mikrofona jer to vas sve nervira. I mene. Malo trole, malo trole. Vadimo ključ i... Izlazimo iz... Da pokušam ovako. I izlazimo iz auta. Inače, prešao sam koristim ovaj... mikrofon na SJ Cam-u. Oni koji su me pratili na Facebooku i Instagramu znaju da sam je totalno rasklapao. Bila se pokvarila, sredio sam, međutim očigledno da nisam vratio mikrofon kako treba, pa imate neki kretinski metalni zvuk, to me užasno nervira. Uglavnom, evo, sad su mi slobodne ruke, auto i secure, Libercedes, it is, i evo gde se oni nalaze. Sad ja sam zaborio ime ulice, ali u principu ne znam da bi to trebao da otkrijem, mada evo vidite. Vele Nigranove. Tako se je ulica. Vele Nigranov. Da li je to muško ili žensko? Ko je bio ta osoba? Se vama to događa neki put, da tako... Bukvalno... Ne znate, ovaj... Jednostavno ne znate ko... Ja sad nemam predstavu ko je ta osoba bila. To ću obavezno da izgooglam. Kad završim posetu u Klanu. Mene takve stvari uvijek zanimaju. Evo, stigli smo mračni hodnaci. Pričat ćemo tiho da nas ne čuju. Gde ste, brežurovci? Ulazim njihove tajne ode, sad su završili sa poslom. Evo, prvo što ćete vidjeti. Arkada, rekao sam vam da će ovaj vlog biti hiper zanimljiv. Brežurovci su mi dali potpunu slobodu. Ja ću bukvalno sad da istražujem. Neke stvari sam i pre video, ne, sa nekima ću se prvi put usreti. Hajde, ako krenemo prvo od... Kuhinje. Šta imamo u kuhinji? Imamo ovaj mega cool sat. Šali se. Imamo Super Mario temu na kuhinji. Ovdje imamo dve budale. Angry Birds. Standardno šta se može se nađe u kuhinji. Ovo će praktično biti na neki način i... Ajde se tako izrazim, room tour. Ovo neko mora da mi objasni šta je, to jest znam šta je. Munchmallow loptica koja se pravi vjerojatno decenijama, nemam pojma ni ja. Uglavnom, već sad kad vidimo kuhinju, shvatate koliko je ovo brutalno. Imamo jedan koš. Zatim imamo nečiji telefon koji malo tretira. Sad čuje se, jel neko zna koji je ovo karakter? Iz koje igre, a? Ne znate, a? Neću da vam kažem, volimo. A ovo? Ni to ne znate, pa neću ni to da vam kažem. Evo još Super Mario. Po zidu, ovde sedi Bojan. On je čiji jedan jako vredan i, da se tako izrazim, tih tip. Ovde imamo gomilu nekih nerfova. To je nerf gunova. Čak i jednu kompletnu arkadu. Rur Invaders. Inače, kod Rura je zanimljivo to što bukvalno sve
kastimizuju. Ja čak imam jednu majicu, igram slučaju sam obukao, pa sam skapirao kada sam krenuo, evo. Šta je zanimljivo kod te majice? Zanimljivo je to što oni na forumu skupljali pare, bili svi zajedno za jedan automobil stari, onda su napravili i Rur mobil. E sad, pod Rur familijom spada i Play magazin. Ovdje imamo print izdanje, a pogodite šta, magazin je apsolutno besplatan. Možete ga preuzeti, ja ću vratno u opisu ovog video materijala da stavim linkove. Dakle, obavezno možete skinjeti besplatan magazin o gamingu. Jako kvalitetno napisan. Idemo dalje, koji je ovo karakter? Inače, ove tapete su mega cool. Jako malo na zidu, vidimo što se događa. Boki, ko ovde sedi? E, ovde sedi Lucky. Ovde sedi Lucky, sad ću da mu nešto uradim. Šta mogu da mu uradim, da ga zeznam? Glupo je da mu nešto ukradim. Ne vez, evo, iskrudirat će ga ovaj put. Lucky, ovaj put si pošteđen. Idemo dalje. Još jedan zid. Ali, ono što se nalazi ispod ovog zida je brutalno. Ovde su stavili štampače, par monitora i slično. Reći sad ovo. Pogledajte koliko ovdje ima konzola. Ovdje bukvalno imate istoriju svih konzola. I ovo nisu samo konzole koje su eto tu čisto reda radi. Svaka i bukvalno svaka od ovih konzola radi ispravno. Ne znam, ja kad gledam ovo, bukvalno me nostalgija ubije. Mislim da ćemo na PCX-u mi nešto isto jednog dana ovako pokušati da uradimo. Od uvijek sam želio ovako nešto da uradim, a evo. Do tada mogu da uvijek posjetim Clan Ruri da se malo zezam. Inače, imali su jako zanimljivu akciju. 45 dana su svaki dan poklonili po jedan poklon. Pa isto ću tu opisu moći da se malo više detaljnije informišati o tome. Čak da imamo što dalje ima. Normalno, tu je jedan lazy bag. E sad ovo, ovo je jako zanimljivo. Pored ovih standardnih konzola, da vidite tu policu malo iz daljine, imate i ručne konzole. Isto imaju sve. Je li neko zna za ovu konzolu? Je li znate što je ovo? Ne znam da. Ajde malo googlite. Je li neko zna što je ovo? Evo mala pomoć, ovo je i konzola i telefon istovremeno. Pogledajte ove police. A evo dole, wow, Game Boy. Više njih. Svi, svi Game Boy-evi ikad izašli. Game Gear. E, to se sjeća kad se pojavio Game Boy. Nešto malo kasnije se pojavio Game Gear i... Bok, je li tako? Game Gear je bio u boji. Kako se sjeća, da. Game Gear je bio u boji i sjeća se da je bilo ono fuzonu kao... Svi smo pičali Game Boy, bili smo fuzonu kao čovječe, kao... Pazi ovo, ono se pojavio Game Gear u boji. Ja sam dosta bio Blay u Loznici kod babi i dede. I jedan taj drugar iz parka imao Game Gear i ja sam bio fuzonu kao krah i vidio budućnost. Inače, ja bi ovo i dan danas volao da pikam. I evo, čisto da vam malo kažem i nešto vezano za PCX. Krenut ću ja uskoro, mislim uskoro, ne znam kad tačno, ali znate moj uskoro. Moj uskoro high-end PC, tako onda ga nikad ne završim. Elem, krenut ćemo uskoro da na PCX-u snijamo retro igre. Neki igre koji sam ja igrao, pa će vam biti jako, jako zanimljivo kartridž. E sad ovdje imamo gomilu kartridža. Super Nintendo, Game Boy, Game Boy Advance. Super Mario Bros. 3. Ta igra kad se pojavila, sećam se, bila je ludnica, ali bukvalno ludnica. Onda ovdje imamo za Xbox kompletnu kolekciju. Xbox One, Wii i gomila PC igara. I ovdje isto ima gomila stvari. Ne znam, ljudi, bukvalno svaki deo ovdje u Ruru koji god pogledate je mega zanimljiv. Evo čak i ovdje ima Super Mario. Ajde malo sad pričamo sa Bokijem. Boki, koje su tvoje zaduženja u okviru Clan Rura? Ja sam glavni urednik Playa i zadužen sa ovim za vesti na sajtovima. Inače, ne znam da ste bili u prilici da pročitate neku
Rur Vest, odnosno Play Vest, jako su kvalitetne. Ono što mi se kod njih mnogo sviđa je što naprave tu kratku formu, ali jako efektivno, sadno sve što ti je potrebno. A to je u stvari principu i najteže raditi. Boki, ajde mi pokaži nešto što je tebi u ovoj prostoriji mega cool. Nešto, otko znam, što ljudi nisu možda imali prilike nigde da vide. Preskit varijanti igara koje nam stižu od izdavača. Recimo za Uncharted trilogiju smo dobili isto. To su ekskluzivne kutije koje oni daju kad pošalju nama kopiju za review. Pa šta čekaš, crni čoveče, pokaži nam to. Jel znaš gde stoji? Ispriča nam sve, ništa da pokažete. Daj, ja. Wow, mega cool. Da. Čekaj, skloni opa. Imaš naravno igru, imaš knjižicu sa nekim forama, koji sam prvi. Vidiš kako svaki deo igra izgleda. Koliko je dobro, izgleda. Okej, ovo nema da se rasklapa. Ali je uz ovu dolazio jedan USB koji je bio kao metak, koji ne znam gde nam je. Ja smo ga zagubili, ali nema veze. Imamo isto i sa... Neko je to mazno 100%. Imamo isto za Until Dawn, ovo nam je bilo sjajno. Zato što je svaka kutija uređena ručno. Jeste, ručno su je uništili. Ne znam da si igrao Until Dawn, to ti je kao ovi... Kao teen horori, slavša horor. Čuo sam, mislim. I onda svaka kutija je drugačija da se svima stigla. Nekome je izgreba, nekome je ono, prosto boje po kutiji ostalo. Mi smo mislili da je to neka greška, da su s nama slupali u pošti, ali nije. I onda dobiješ isto tako malo izbužene stvari unutra. Imaš mapu, dobiješ disk od igre, knjigu. Ovo su neke stvari... Se možda zna ko je izgužba. Pa neko ko je radio igru. to je bilo jako zanimljivo da recimo da je neko od kreatora, znači ono, uradio. Ovo je ovde zavljeno. To je super stvar koju su radili i baš smo gledali i pričali smo sve još nekim ovim stranim časopisima, svako je dobio drugačije uništen sadržaj kutije. Ali to je brutalno. Ti kao u igri jedva preživiš i onda kutija trebala jedva da preživi put. Eto kako se efektivno radi marketing, a da je pritom i jako, jako cool. Ne pitam za cenu, dajte. Evo još nešto, gledaj se do ovo. Ovde sam rekao da imamo nerf gunove. To je samo ovde mikrofon, mislim će biti okej. Pogledajte ovo čuda. Automatizovan u potpunosti. Gle sad. Šta si pešu ti Boki loše pričao meni? Zvonio sam ga. I eto ljudi, to bi u principu bilo to. Nadam se da ste uživali u ovome vlogu, u ovome Clan Rur Play Room Touru, da se tako izrazim. Nisam planirao baš napravim Room Tour, ali prosto je nemoguće da ovde se ne zakačite za sve i svašta. Evo, sad sam opet nešto primetio. Guitar Hero. Neverovatno. Uglavnom, ako vam se svidjelo, obavezno ostavite like, pripratite se na PCX YouTube kanal, u opisu ćete naći linkove i do Clan Rur YouTube kanala. Također u opisu ćete naći gomilu nekih zanimljivih stvari, a ja sad odoh da počistim ove nerfove i da se malo zezam.